I drugog dana prijavljivanja kandidata za polaganje prijemnih ispita tradicionalno najviše gužve na najtraženijim fakultetima. Filozofski i medicinski fakultet već su nakon prvog dana prijave dobili mnogo više kandidata nego što ima slobodnih mesta na budžetu. Budući brucoši kažu da su se dugo pripremali za prijemnje na medicini i da se bez obzira na konkurenciju uzdaju u svoje znanje. Prilično sam se dugo spremao obimno i gradivo, ali snalažljivost je veoma bitna. Mislim, ne u prepisivanju, nego u razumevanju zadataka i tako. Oni u suštini neće da daju neke sitnice sad, nego da se mi snađemo, da upotrebimo naše znanje koje smo stekli. Ti planovi kasnije? A ne znam, prvo da upišem pa ću onda da vidim. Pa upisujem medicinu, duže sam se spremala zato što je gradivo veoma obimno. I ima dosta toga nepoznatog, neke sitnice. Znaš da je velika konkurencija? Da, svesna sam toga. Što su ti planovi posle? Vidjet ćemo, sad mi je najbitnije kako će da prođe prijemni. Pa medicinu volim i zato sam i izabrala. I spremam se već 6-7 meseci i nadam se najboljem... Neophodno je? Jest. Znaš da je velika konkurencija? Pa znam. Ali ništa nije nemoguće. Ako se dobro spremi, može da se prođe. Planovi za dalje? Pa, o tom potom, da završim prvo fakultet, pa ću onda da vidim šta ću i kako ću dalje. Neka uža oblast. Možda neurohirurgija. Na Filozofskom fakultetu je 320 slobodnih mesta na budžetu, a prvog se dana prijavilo 353, s tim ubedljivo najviše na psihologiji, njih 92. Na medicini slično, 356 se prijavilo prvog dana, a ima mesta za 300 budžetskih brucoša. Tako su procene da će pre svega na ovim fakultetima i po troje na nekim grupama i četvoro konkurisati za jedno mesto na budžetu. Nakon obrade podataka, posle prvog dana prijavljivanja sa svih 13 fakulteta Univerziteta u Nišu, prijavilo se 1912 kandidata. Prijavljivanje traje do 24. juna. Polaganje prijemnih organizovano je 29. i 30. juna, 1. i 2. jula. Upis kandidata treba da bude završen do 15. jula u prvom upisnom roku. Za školsku 2016-2017. godinu otvoreno je 3098 mesta na budžetu i 1700 slobodnih mesta za samofinansirajuće studente na Univerzitetu u Nišu.